Dobrodošli u 291. izdanje prvog srpskog političkog špageti Isterna. Marko i Neša su sa vama. Marko, ćao. Tako, malo življe. Malo življe. Malo, šestog puta da ti je uspelo. Konačno malo optimizma, a? Ne, crni optimizam. Iz šestog puta je Nenad, dragi gledalci. Možda ja da počnem, dobar dan, dragi gledalci. Viš kako meni odmah... Jer mi svaku ovu najavu barem 2-3 puta snimimo. Tako, tako je, krenemo puta, i onda Jovana kaže, ajde, brate, aj ponovo, kaže. Mnogo ste nadrkani, mnogo ste sjebani, mnogo ste depresivni. Da, a ja sam danas super, ja sam jedino, Nenade, da znaš, jeo sam tako ljut ajvar. Nemoj da pričaj. E, sad ću ti dam fenomenalnu stvar. Ajde, ispričaj. Da ti kaže znači, kako da ga probaš. Ovako, sve me tu, brate, peče. Ovde ništa ne osjećam, a ovde... Gori. Ovde polako... Se krk... Polako, krska. Znaš... Jao, tako da ko zna šta će bude tokom emisije. Tokom emisije, dobro. Ali, brate, pravi tebe Srbin voli ljuti ajvar, razumiješ šta ti kaže. Ne samo to, nego pravi Srbin ne beži od izazova, pa makar to bio i ljut ajvar. Ali, znaš, imaš ljut ajvar, imaš ljut kast. Ljut je od onog moga što sam pravio onaj moj čili. Ne, nije. Što te spasio od korone, ono. Ne, to si zaista... ono je... Ne, ono nije bilo normalno. Ono zato što si stavio 7 puta veći ono od 8 biliona onih... Karolinu Ripper. Karolinu Ripper si stavio. Ludilo. E, viš što je pravi podcast? Mi kao pričamo nešto... Zagledalce, pričamo nešto naše. Ali, ja sam gledao neke podcaste, to tako izgleda. Povukao si me zbog ovog ajvara. Zašto sam ti povukao? Bili smo kod nekog drugara vinara našeg. Aha. I sad tamo malo ono, kao isprobavamo levo desno i onda iznese sad nešto malo tu u klopice. Kad vidim sipa maslinovo ulje u neku malu časicu. I on rekao, ok, sad ćemo da topimo hleb u maslinu, mnogo dobro maslinovo ulje. Portugalsko vrištao sam kako je dobro. Kad on uzme, op, ajvar ljuti u... Ulje. U ulje. U ulju. I on rekao, gledam što je, ajde, čovjek valjda zna. Vidim, ja gledam sad njega iskusno, znaš, on uzem malo namaže na prepečen dvopek kajmak i onda ajvar sa uljem i ono... Što je kakva kombinacija maslinov ulje i ajvar? Nema tih nus pojava jer ga valjda maslinov ulje malo ubije. Do, imaću sledeći put. Eto to, ali vidu. Dobro neko, znaš, ali eto... Ali i kajmak, brate. Pa, dobro, ali kajmak, kako si pametan, namažeš ga onako čisto kao osnovu, ne ono da ga staviš ko... Čekaj, zavisi kakav je kajmak. 41. na Ravnoj Gori. Pa ne. Znaš šta, pravi kajmak se maže isključivo tako. Ne zato što hoćeš, nego zato što mu je takva... Jesi jeo nekada... Iz fizičkih razloga. Jesi jeo nekada četničku gibanicu pravu? Šta to znači, Nenade, pa ja imam tek 50 godina. Čekaj, smem još malo da uzurpiram emisiju. Izvoli, šta znači četnička gibanica? Ma, Draže i ja bili... Draža Mihajlović. Draža Bre Petrović iz Danasa. Bili smo izveštavali sa ono čujnih skupova SPO-a Ravnogorskih gora. Da. I mi smo tu samo nešto zalutali, idemo mi prečicom nekom uglavnom. Pa niste zalutali, čiste na gibanicu. Brate, ti ne možda, mi smo našli tamo Draženog adjutanta tamo. Bog te pita koga smo se... Kad ste bili to? Davno to bilo nekih 90-ih godina. Niste išli zajedno kao par? Ne, išli mi kao novinar, išli da radimo i mi se odvojili neka ekipa kao ajmo mi pešaka da ne čekamo gužvu, da se penjemo i zalutamo na Ravnoj Gori. I onako dolazimo jadni, brate, a ono... Gibanica pliva. Znaš šta znači pliva kad smo se vratili... Sama se stvorila od sebe. Samo od sebe kad se stvorila. Kad dođeš na Ravnu Goru, samo puniču gibanice. Gibanica pliva. U čemu? U krvi? U masnoći, u kajmaku, u siru, u onome. Znači, pazi, znaš one... Se sjećaš one stare kese papirne u C-marketu, one kartonske debele, one... Pa kad procure od gibanice. To je curilo od gibanice. Znači, onako jedeš gladan, pazi, žedan, ono... Moje lokalno je kepa. I kaže ta žena tamo što je prodavala te gibanice, kaže da... Pa šta vi mislite da su mogli ovi naši da se bore sa tri obroka, pojede jednu gibanicu ujutru, parče i tomu ceo pa, dan bude? Pa znaš šta, Nenade, s obzirom da su oni uglavnom čekali da se saveznici iskrcaju, meni je sad jasno ta demotivacija. Kad se nakrkaš gibanice, brate... Kako da bacaš bombe da jurišaš na švabske bunkere? Ne, brate, može na komunjare, na švabe, na ljotićece. Nema, s kim se, brate, naša braća četnici nisu tukli. Pa to kad dobije holesterol izliv u mozak, brate, to... A pod uniforma. Holesterolom, više, brate, od kajmaka, od ajvara, brate, ne mogu da se sebe... Ljuto mi dalje se ovako peče. Možda si šlogiram. Možda je to, brate, možda je ni ajvar. Ne znam, nikad. Što sećaš, okej.
Nisi crven u licu, znači ne, čekaj, ne bi rekao. Pa nisam crven jer su me puderisali. A da. Ali čekaj, da li može jezik leo, desno, ne, desno, leo, dobro, osmeh, dobro je. Može, da bismo... može. E, možemo da počnemo. Dobar dan, dragi gledalci! Da, ovo je sve bilo. Šta ti je prvi prilog? Kako ćemo sad na prvi prilog? To je e, pa malo ja sam teo malo da razveselim, ali što ti pisu prilozi, brate, ono, da čovjek zaspije. Ono, yes. da se stvarno... Pa dobro, znaš, kako ti kajem, od posljedica stvarno može da se zaspije. Neko ti Kenjo tamo što kaješ. Što? Čitao sam u komentarima od naših zaludnih gledalaca, neko se nervira, kaže novinar, a uporno govori kad ti kajem. Kritikajem? Pa ti kad ti kažem. A, to. Ni ne primećuješ, prvo ne provaljuješ. Pa mene već drmno ovaj šlog. Da ti kajem. Da ti kajem. Izbacio ti ž. Ž. Je, ne znam, evo, izvinjam se. Evo, da vam kažem svima lepo. Tako, bre, matori, da ti kažem. Od ovoga može stvarno da se zaspe, ali je problem što se... Teško budi. Ne budiš. Zapad upire prstom u Putina, pošto je Moskva saopštila da je opozicionar Aleksej Navalni umro u zatvoru. Rusija je odgovorna za ovo. Očigledno, ubio ga je Putin. U Beogradu protestni skup. Supruga Alekseja Navalnog Julije izjavila je u Minhenu da je predsednik Rusije Vladimir Putin lično odgovoran za sve užasne stvari u toj zemlji. Njen izlazak na binu praćen je dugim aplauzom, a kako se može videti na snimku, i predsednik Srbije koji je sedeo u prvom redu ustao je među poslednjima, a potom je nameštao slušalice za simultani prevod. Vjerovatno ste svi vidjeli kako danas stižu strašne vijesti. Dugo sam razmišljala da li da dođem ovdje ili da odletim pravo svojoj djeci. Ali onda sam razmišljala šta bi Aleksej uradio na mom mjestu i sigurna sam da bi bio ovdje, bio bi na ovoj pozornici. Znaš šta, svaka čast svakom Rusu i Ruskinji koji se otvoreno bune protiv Putinovog režima. Nama još i lako, mada, znaš, ono, u odnosu na to. Jer, brate, ovaj hapsi, on je pohapsio ne znam koliko stotina ljudi koji su palili sveće. Samo zbog toga. Samo zbog toga, brate. I dobro, oni su i u ratnom stanju. U ratu koji su oni izazvali. Dakle, u agresiji koju oni sprovode. Ubijaju novinare. Ubijaju svoje pajtose. A u isti dan kad je umro, kad je, što bi rekli, ubijen, jel? Ja. Navalni, umro je misteriozno neki fotoreporter koji je isto označen kao njegov protivnik. Druže. O kome znači, niko ni ne govori još. A ono što je u ovoj stvari dobro, ima jedna dobra stvar lokalno gledano, to je što smo imali u organizaciji Ruskog demokratskog društva skup protestni ispred Ruske ambasade, gde smo mogli konačno da vidimo Ruskinje i Ruse koji žive, koji su došli u Srbiju, koji su otišli iz tog pakla, da ih vidimo na okupu i to na, rekao bih, pravoj strani istorije. Dakle, kako se bune protiv diktatora. I ono što je meni posebno bitno, to je da je na taj način, sad ja gledam ono srpski, znaš, ja volim da znam ko mi je komšija, znaš. Ja ne znam da li je taj Rus koji je došao radi za Vulina. Ma jok, brate, ne. Oni su ljudi zapalili od ludaka, od manijaka. Ti ljudi su, verovatno, najbolje što Rusija ima. A sad imamo ih mi. Kao što je bilo i posle Crvene revolucije. I bune se Srbi. Kažu, neće ovi Rusi nadrkani, neće njih sa kim. Pa neće pričati s vama kad ste za Putina, bre, brate. Znači, ono, uplaši se čovjek. Znači, kao oni su u fazonu, je, kao dobro smo došli ovde. A onaj tamo mu kaže, ja volim Putina više nego babu svoju. Ma šta babu, kevu. Znači, oni ljudi vide bolje da se mi držimo među sobom. Nije. Daj da begamo i odavde ako možemo. Rebjata, nužna, znači, vratio mi se ceo, kad sam ih vidio, ceo ruski iz osnovne škole mi se vratio. Ruski. Treba da znate da nismo svi ludaci, manijaci u ovoj zemlji. Ima nas koji smo na vašoj strani i zaista Nenade, bez patetike, osjetio sam tom užasnom prilikom prvi put, brate, posle dužeg vremena, od osnovne škole,
izuzetnu bliskost sa ruskim narodom, ali zaista sa građanima Rusije koji pokazuju neverovatnu hrabrost boreći se protiv najopasnijeg diktatora na planeti. U toj situaciji da ti ipak izađeš i pored opomene i zabrane, ti izađeš... Dobro, koliko kapiram, u Moskvi baš nisu mogli tako otvoreno da hapse, ali su u Moskvi prvo sklanjali cveće i sveće, znaš. Odmah su, kako neko postoji, tako je dolazila ekipa koja je sklanjala. Ali, Mare... Ono što se desilo, izvini, odmah sledeći dan, to je da je u ovoj prokletoj zemlji beloruski novinar osuđen na deportaciju u Belorusiji, verovatno, znaš kako kod nas, ide red, ono, demonstracija protiv Putina, a odvratni smo. Dakle, stvarno, ono, jedna... Ti, pa čekaj, ustaću, ali neću da tapšem. Aj sad samo, evo samo jedna mala digresija. Da. Znači, mi trčimo da predamo u kandže Lukašenka, jednog novinara, koji je verovatno sličan onome što ti i ja radimo. Ma nije, brate, ne samo optužen, znači osuđen je retroaktivno, brate, po zakonu. Što znači, ne postoji. To ne može. I sad gledaj, ti sada trčiš da tog novinara isporučiš Belorusiji. Da. A Crnoj Gori nećeš sve to za Ramarovića da izručiš. Banda, bre. Drugo, ono što kuka, naša braća, naše komšije, Ruskinje i Rusi, imaju problem. To je što se njima otkazuje gostoprimstvo ovde pod navodnim ugrožavanjem bezbednosti Srbije. Čekaj, brate, stani, ti imaš, bre, pravo na politički stav. Kako znači, ti poboljšavaš sliku Srbije, vidi, brate, tako što si došao ovde. Jedini ko ugrožava bezbednostno stanje ove zemlje to je Guzonja. Je Guzonja, koji brate, upornim odbijanjem da... Da ustane. Da. Pa dobro, brate, kad ali, imaš tako, mare, kad si Guzonja ruku na srce. Ajde sad gledaj ti. Ajde sad ti gledaj. Šta? Da li on ima pravo da se tu sada nešto mrči? Njemu je jedinom od svih nas prikazano onaj jazavičar u cevi. Njemu je, nije tebi i meni to prikazano. Da, da, njemu je. To je njemu urađeno, razumeš? Da. Njemu je Vulin otet da radi za Rusije. Jao, jeste, da. Za Ruse. Razumeš? On je u opasnosti. Pazi, on čovek, ajde sad jednom da ga ova emisija i pohvali. Ajde, bravo, Maturi. Zašto ga hvalim? Zašto ga tačno hvalim? Bravo, legendo. Zašto, brate? Zašto ga Guzonju hvalim? Ne, mada je daleko bilo. Šalim se. Ti kažem samo, znaš, njemu on je ušao u to kolo da igra, sad ne može da izađe iz tog Putinovog okruženja, jer on je video. E sad, šta je meni... Znaš, koliko je ova priča oko Navalnog monstruozna? Pazi, čovek je dobio 29 godina zatvor je dobio zbog svog opozicionog delovanja. To je čovjek, nemoj zaboravimo, koji je otrovan, pa mu je spašen život u Berlinu, a onda se vratio u Moskvu. Čekaj, puža nešto dobacuje. Šta je bilo? 39, 59 godina? Ne, 29 godina. 29 godina. 19 i 10. 19 plus 10 je dobio. 19 plus 10 plus 10. Eto, nama bre. I osjećaj gledano je dobio smrtnu kaznu. Dobio šta vam je ljudi? Šta pričate vi? I znaš kako se ranije smrtna kazna u Sovjetskom savezu sprovodila? Pošalješ ga u gulag, brati. Ne, ti budeš u zatvori u gulagu i ovde i osuđen si na smrt. Da. I nikad ne znaš kada će da te ubiju. Jer se smrtna kazna izvodi tako što u jednom trenutku ti uvek ideš ispred dva stražara. Da. I nikad ne znaš kada će stražar da opali metak, a vodete u šetnju, vodete na... A u svakom trenutku... Ti, u ovom neostaljinizmu... Svaki dan, svaki trenutak kad izađeš iz ćelije, to ti je možda posljednji, ti to ne znaš. E, tako se desilo i sa Navalnim. Evo, šta će ti u 21. veku bolji dokaz i veći dokaz da je čovjek ubijen što, evo, 5 dana od njegove smrti ne zasedemo i telo i šta mu je sa telom. Mislim, Nenade, da je popuno gubljenje vremena da mi sad ovde polemišemo i pričamo o karakteru Putinovog režima. Ja bih samo još jednom pružio podršku našim komšijama, ljudima koji su došli iz Rusije ovde, drugde nisu mogli, nema vize i to. Ima jedan jako zanimljiv podatak. Na poslednjim izborima u Moskvi, za lokalnu samoupravu u Moskvi, Navalnjeva lista je dobila 27%. Zamisli ti u takvom okruženju, u takvoj situaciji, on je dobio 27%. Nemaš čovek, nemaš problem, lepo rekao Stalin. Pa da, i pa ti sada, si lepo pred izbore spakovao celu situaciju sebi, izlaziš na izbore rasterećen. Ja se plašim kako naš prepisivač sve prepisuje od Belorusije i Rusije, da ne krene ovde, samo što ne znam koga bi ovde baš sklonio. Ne, stvar je u tome da
mi smo se odavno dogovorili da mi vrebamo taj trenutak. Dakle, još taj trenutak nije došao. Znam, ti si stari, kako bi rekao, namćor. I ti misliš da će taj trenutak kad tad doći. Plašim se. Nenade, i ja imam otvoren izlaz iz zemlje za kao tipa sutra ujutru, ako vidim da taj trenutak dođe, samo moramo ga prepoznamo pre nego što taj trenutak prepozna nas. Da. I samo evo na kraju još da sa moje strane stavim tačku na ovu priču. Izvolite. A to je da je stvarno smešno ponašanje našeg predsjednika u ovome. Što? Pa eto tako, on je... Prvo guzonje. Posljednji je ustao. Pa treba kako? Njemu, treba vrne. Guzonje, treba, naravno će guzonja posljednji da ustane. Da ustane. Vre. Druga stvar, dobro se snašao kao kači. Pa nije mogu da aplaudira i da kači. A možda kači. Malo, znaš, čudno da aplaudiraš u Dovici. Da. S druge strane. To jeste. Meni bi bilo... meni bi stvarno trebalo i za svoje vreme se snađe. Znaš čemu tapšem? Kao? A on se snašao tako što je rekao da je hteo da izjavi saučešće. Ali je dobro što nije, jer malo vam je velika ova kapela. Jer bi gospođa je Navalni je tokom svog govora rekla da ona još ne zna da li je on, jer ona ne vjeruje da li on mrtav ili živ. Zato nije tapš. Da je znao da je sigurno mrtav, aplaudirao bi i rukama i nogama. Ko Marko Đurić bi ovako to, radio. To Putin ne, brate! Mrtav, bravo, majstor! Majstor je tako da... Međutim, ajmo mi da se vratimo na našu muku. A to je, u ponedeljak je bila zakazana konstitutivna sednica na kojoj se nije desilo ništa. Kako bre, pobjeda opozicije? Vidi, apsolutno se slažem sa tobom. Evo, ajde da budemo... Ne, ja se prvo slažem sa opozicijom. Sa opozicijom. A ti isto. I prvi put se desilo da je opozicija u svojoj nameri uspela za sve ove godine. Rekla je neće biti sednice i sednice. Nije bilo. Super. Da li je to bilo zato što je to opozicija rekla neće biti sednici ili zato što nemaju većinu? Zajebana opozicija. Bitno buduća vlast. Bitno je da je ova vlast i Aleksandar Vučić sada, posle dužeg vremena, u defanzivi. I to je jako bitno. Ajmo mi samo da pogledamo kako je to bilo u ponedeljak. Za koga ćemo da pravimo školu u vrtiće i vrtiće ako... Ne znamo šta ćemo decu u školama da učimo. Evo, doći će vam, i to dolazi brže nego što sam ja najavljivao, postavljanje pitanja da li će decu u školama da uče kako mogu da menjaju pol, da će da ih zovu bata i seka ili dete 1, dete 2, da će mamu i tatu smeti da zovu mama i tata ili roditelj 1, roditelj 2. Evo ga dolazi, to vam je glavna tema. Konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda odložena za 1. mart zbog nedostatka kvoruma. Skupština grada Beograda nije konstituisana, kao što smo najavili i obećali, do konstituisanja nije došlo. Da misli na ona dva naša prebegla, odbegla odbornika. Da su odbegla? Oni su prekinuli kontakt s nama odmah, bukvalno posle izbora. I više se nisu javljali uopšte, sem preko medija i preko društvenih mreža. To je na njihovu čast. Malo pre sam rekao da bi bilo izvanredno da budu novi izbori, da se ti prebezi nauče da to nosi rizik. Da ne može da bude, da ponekad može da bude bez koristi. Bravo, bravo, Nestor. Ali rekao, ja glasam za sledećim za njega. Šajkača, gde je Šajkača, tu je glas. Štimor, amator, jesi bio ti ovde? Što ga nismo videli, vi koliki čovek? Pa ne, ovo uzeli je... ovi brate iz ove koalicije, uzimaju svu slavu za sebe, nabiju se pred kamere. Prvi, razumeš? Zga, kasnili malo. Kasnili. Šta treba sad da komentarišem? Pa... Brate, jedino što treba se komentariše, izlazi se na izbore i konačno se pobeđuje u Beogradu. Alo, alo, alo! E, ajmo samo zarez jedan. Ajmo samo zarez. Dokle zarez i Nenade. Ne, dokle zapete Nenade. Sve, evo, potpisujem. Šta? Reci. Ajmo samo da vidimo šta ćemo, ili misliš da je nebitno, sa uslovima za izbore. Pa ne, neće biti uslovi kao što su bili, brate. On je bre sam rekao da će da usvoji preporuke OEBS-a i ODHR-a. Ok, znači to je sam rekao guzonja. Znači, da će da budu uslovi kakvi mu budu rečeni. Ja, pošto on treba da izvrši još... Možda i ne treba više, Nenade. Ovo je sve toliko oštro da sam ja počeo da se pitam da li je on možda dao svoj maksimum vezan za Kosovo.
Da li je neko zaključio ovaj klošar nam više ne treba za to? Znaš, to ne mogu da znam. Pa to je ta priča, dok li je on isporučivo sada? Ako je isporučio maksimalno, onda će ga naterati da izborni uslovi budu što bolji. Znači, ovde i on sam je rekao, evo vidjet ćemo, da ovom zemljom ne upravljamo mi, ni on. Da, to je neko drugi, neka duboka država iz Amerike. Pa ne samo duboka država, ovo je Evropa, razumeš nas. Tako da, Ameri i to, ambasadori i tako dalje. Dakle, neko će mu reći, tačno će da izmeri koliko treba i kakvih uslova da bude, da bi on puko, ali ne baš ko, ali ne baš sasvim. Ajde, ne pse, brate. Ne bilo se da su počeli da im se omiču. Baš na nezgodnim nekim delovima me ne bipujete. Da. Šta je s vama? To sam primetio. Te, znači ja kao ono, kad kažem... Gledamo našu emisiju. On, brate, pa ne, normalno, pa ja volim, najviše volim da gledam. Najbolje obožavam da gledam Dobar lož zao. Ja gledam, brate, i vidim ja kad kažem... To mi je obavezno bipuju. Kad kažem ono... Ono ne bipuju. Šta je s vama, ljudi? Pobeđujemo na izborima, Nenade. To je bitno, sigurno. Sigurno će biti bolji uslovi, bre. Mediji otvoreni. To neće. Pa dobro, eto već. Nemoj onda da me... Ne, medije ne. Evo, ajde vidimo šta ćemo dobiti. Neću da budem ovako. Ne, evo šta ćemo dobiti. Ja hoću da uživam u ovom trenutku. Hoću da uživam u tom trenutku kada je Vučić rekao da imaju većinu, a onda ne smiju da dođu. Ko kukavice. Održe... Vakelu ispred... A Jerković možda nije još došao iz Rusije. Da, nije se vratio još. Mada gleda još... Odužilo se. Još izučava onog jazavca jednom. Njemu isto jazavičara, da. Inače, ne znam da li si primetio... Šta? Da li je ruski ambasador rekao da bi bilo dobro da koalicija Mi podrži SNS? Što je onako jedno simpatično mešanje unutrašnje pitanje ove zemlje. Ali dobro, to su Rusi, njima je oprošteno. Pa i to, pravo da ti kažem, je neki odraz ruskog očaja. Ma da. Jer kad ti tako otvoreno kažeš, a jasno je da neće biti... Ja imam teoriju da je Šapić zeznuo Vučića i da je Vučić rekao da imamo većinu, ali Šapić je ukapirao da nema toliko većinu koju je on pričao i ubeđivao. I sada, kao evo, dajemo još 10 dana. Znači, on je pošteno jednu šamarčinu zavalio Vučić, koji u nedelju na nacionalnoj frekvenciji kaže imamo većinu, da li je legitimna, legalna, ovo, ono. A ovaj onda dođe i ne smeju da se pojave. Ja se nadam da je Vučić ukapirao, kao i dobar deo Beograda, da je Šapić nesposoban i da nije za to. Misliš, nategnuto malo? Nenade, da ti kažem. Pa znam, ali eto, tražiš da budem optimističan. Ja mislim da šamari koji tu lete su drugačije prirode, a ne takve kao što ti misliš. Dakle, ja ne mogu da razdvojim ta dva lika. Oni su meni spojeni. Šapić i Vučić, to su srca dva. Dakle, oni su, nema tu, svaki šamar ili sve što izgleda kao nešto, neki problem između njih, to je fake. Jedino što može se desi da ga Vučić pusti niz vodu i da Šapić... Ali neće to da uradi zato što to može da se protumači u biračkom telu kao njegova slabost. Znaš šta, vidjet ćemo. Znaš, može da bude i dža i bu. A šta ako je Beograd već, kako bi ti rekao, predat? Jer je neko rekao, slušaj bre, alo bre. Ne, šta ne? Ja to dalje ne verujem u to. Misli da bi bio predat, mi mora da izađemo i da pobedimo na izborima. Moramo glasamo. Mnogo se on uzeo taj Expo, a Beograd je dosta... A pričaš? Dovoljno mu je da pobedi u Surčinu i da Expo prebaci na... Ne, da prebaci, Expo je republički projekat. Sad ćemo Beograd za Expo. Nije naš domaćin, izložbe je Beograd, a ne Surčin. I njemu to ne treba. Dobro, može to i da se otkaže, Nenade. To je 15 milijardi, 17, 25 milijardi, koliko već u ovom trenutku košta euro, ovaj Expo, otkažem. Ja bi najsrećniji bio kada bi to neko sada otkazao i otkazao izgradnju stadiona. Ne bi bilo prvi put, već su se dešavali Expi koji su bili otkazani. Ne vidim da je Beograd ikako dobro imao od one univerzijade, sem što je neko naplatio te zgrade 2-3 puta što ih je prodavao, gde su bili smešteni. Kad je bila ta univerzija? Nema veze kad je bila. Meni to, nemoj, znaš, Nenade. Meni su to, Marko, to je meni... Znaš, ti tu moja, bre, budeš normalna zemlja. Kako budeš normalna zemlja da bi imao... Ajde, uporedi Emirate i Srbiju i rade svetsku izložbu. Pa daj, nemoj da se zezamo.
Sa ono Brnabić ćemo mi da pravimo... Ne, neće ona biti, ja mislim, uopšte u perspektivi u tom trenutku. Ja se nadam da Ekspa neće biti. Misliš da će biti neko bolji od nje? Možda on gori da bude. Ja se nadam da Ekspa neće biti. Ima fore da se sve ti možeš da radiš, infrastrukturu, puteve, kanalizaciju, sve ti to možeš da radiš i mimo Ekspa. Ne treba ti Ekspo da bi to radio. Smorili smo. Ajde da dižemo, brate. Moramo da dižemo priču. Dakle, brate, idemo na beogradske izbore. Čekaj samo, zašto je očaj? Zato što mora se poziva na Šapić, na LGBT populaciju, se poziva da bi kao osvestio Nestora i tako dalje. I sad mu je glavni argument... Nešto insinuiraš. A? Opet nešto. Daleko bilo, brate. Nemoj da me tuži opet. Ne rade! Opet da me tuži. Pa nešta pričaš? Ma, ja sam tek sad shvatio da je on pričao mama, tata, broj 1, pa broj 2. Pa ti kažem to. Je... pa ti kažem ja, a ti meni sad ne, hoćeš nisam, da naučiš. Ja sam, Nenad, ja sam potisnuo. Ja sam potisnuo sve što smo mi pričali o njemu. Pa. Sve što su nam drugi govorili bre, o njemu. Ne on sve evidentira i samo tužaka. Samo tu Maturi. Žaka. Znači, roditelj broj ma jedan. Ma kaj, vidi, nema ja. Nema veće muškačine od njega, brate. Nema frajera boljeg od njega. Pa dobro, da, šta god to znači. Ma da, brate, idi beži, idi begaj. E, prosto bi bilo greota da ovaj DLZ prođe, a da se ne osvrnemo i na nacionalni praznik, najveći državni praznik koji Srbija ima, a to je Sretenje. Neki iz Evrope pokušavaju da našem narodu kažu pa nije vam dobar Vučić, nije vam dobar predsednik, ne valja vam predsednica vlade, pa ni ta crkva vam nije dobra, ne žele vam oni dobro. Mi vas više volimo, mi vam bolje želimo od njih. A ako mislite da njih izaberete, mi ćemo da vam objasnimo da njih nemate pravo da izaberete. Jer mi znamo bolje za Srbiju da izaberemo nego što bi srpski narod i građani Srbije umeli da izaberu. Ali pošto vidimo da ste tvrdoglavi, pa biste opet tako da izaberete. Mi ćemo onda da vam kažemo, jeste to i u skladu sa zakonom, ali mi ne možemo da dozvolimo da vi tako glupo izaberete, jer mi mnogo bolje od vas znamo šta je potrebno Srbiji i mnogo je više volimo od onih koga vi Srbi birate da vas predvode. Evo, Guzonja sve prepričao kako jeste. Konačno rekao sve kako jeste. Znači, ulepšo je malo, a, znači, jer to može stane u dve reči. Slušaj, bre, Guza, ti ima da radiš kako ti mi kažemo. To tako ide. Međutim, on je to ulepšo. Pa je onda kao ceo proces, kao ne, međutim, onda ćete vi la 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 la. Čestitamo svim dobitnicama i dobitnicima ordenja. Čestitamo svim građanima. Dakle, on je u svojoj čestitki, to sam jedini ja primetio, naši drugari iz medija nisu našli za shodno da to treba biti vest, ali ja ću ponoviti i ovde. On je na Instagramu stavio čestitku, gde je stavio neku decu. U prvi stoji jedan mali sa šajkačom, ovako ko ja, a iza njega gviri drugi mali, ovako se mršti. Ima šajkaču koja ima kokardu, ali ne ovu našu, ne nade, JVO, nego, brate, ima srpske državne straže, brate, kokardu. Dakle, Nedićevu zvaničnu kokardu drži mali na glavi. To je dokaz koliko mi se busamo u to naše srpstvo, a koliko pojma nemamo. Nije da nemamo pojma, Nenade, nego je to svesna promocija fašizma, brate. Ono, ili možda vazalstva. Ne, još gore. To je svesna promocija toga da ljudi, evo, slušajte ovako, partizani izumrli. Komunisti nestali. Četnici, ravnogorci, još pre njih. I kakaj. Dakle, ako hoćeš da se nešto baviš drugim svjetskim ratom, a mi mnogo volimo se bavimo time, ima jedna strana. Ima jedna strana koja tu stoji sve vreme. Znaš, to su nacisti. Ajde, i sad ti kad pogledaš komentare, ti vidiš da su Srbi nacifikovani. Ti vidiš da su oni u jedan napisa tamo, bravo mali, ne znam kažeš Valavi šta je kokarda, on je, jer to je, može biti i SDK, dakle i Ljotićevska kokarda, on kaže zbor će vam suditi, bravo mali. Pa onda drugi napisa, 2,5 miliona ljudi su komunisti pobili kad su došli na vlast. Polako, brate, s tim ciframa, razumeš, jesu pobili, ali 2,5 miliona nisu.
Ja pitao jednog, nisam bio lenj, rekao, druža, šta ćemo, rekao, sa zločinima srpskim narodom koji su počinili nemački, mađarski, bugarski fašisti? Sa tim Nedićevcima i Ljotićevcima u saradnji, jer Nedićevci su sprovodili, dakle, ljude u banjički logor, ravnogorce i komuniste. Ovi Ljotićevci su sprovodili taoce na streljanje u Šumaricama. A njihova kokarda... Oni će ti uvek reći da, ali oni su spašavali neke Srbe. Ona su more spašavali Ljotićevci tako što su ga vodili na streljanje. Taoce iz Kragujevca. Niko Aleksića. Kako? Dakle, čestitam vam kokardu Nedićevsku, dragi građani, dobili ste šta ste zaslužili, šta vam očigledno prija. Jer se niko ne buni osim moje budale ovde. Nema nikakve dileme. Ti si više puta ovde hvalio Nedića, ali dobro. Ne, nisam ga ja hvalio, ne. Šalim se, ne radi. Ne, ja sam to je meni bilo čudno ponašanje mog dede koji je bio komunista i koji nije hteo da slavi slavu, ali je išao svake godine da upali cveću u svom ovom Nediću kad je Nedić, na datum kad je umro, zato što mu je Nedić pomogao da sa porodicom pobegne od Mađara iz Vojvodine u Beograd i tako dalje. Nedićeva uloga u čišćenju drugih teritorija od Srba i dovlačenju Srbiju nije toliko sporna. Sporno je što je reč o kvislingu i saradniku okupatora. Apsolutno, po svakoj definiciji postojećeg kvislinga. Njegova kokarda nema šta da traži. Traži na glavi dečaka je. Da, to je to, to je bottom line. E, ali ono što je meni iznerviralo, što je on opet morao i na takav dan kao što je Sretenje, morao sebe da stavi u prvi pa plan. Guzonja, brate, i ono kao, ne valja vam vaš predsjednik Aleksandar Vučić. Ne valja, mislim, čoveče, nebitno je, bre. Daj, bre, dan državnosti. Pusti i nas koji te ne poštujemo, bre, da uživam u tom prazniku, majku mu, ono. Meni puno srce bilo kad sam vidio Zorica Brucik dobila priznanje. I meni isto. Znači, ono, meni, žena... Za svakog mi je drago. Za svakog ko sam vidio da je dobio orde, meni je drago. Zaslužio je. Znači... Za Vučelu. Naprimer. Vučela dobio. Ako Vučela nije zaslužio orden... Vučela je tek sad dobio orden. Tek sad dobio. Čak ne ni on, nego Večernje novosti. On došao samo da primi. Pa čekaj, ne. On ga samo primio. Da li neko zna? Pužu, ti sve znaš. Jel Vučela dobio nekad orden? Ma. Pazi, i to kad kažemo primio ima konotaciju. Znaš, primio ga. Primio ga. Primio ga od Vučića. Vučelić, Vučelić, orden. Ga primio. Orden ga primio. Napiše Vučelić ga primio, možda izađe neki videoklip. Ja, dobio Svetog Savu, izgleda. Pa šta sveti, pa nije to isto? Dobio, Vučela, dobio Svetog Savu. Ali nije to, ne, to nije Vučić dao. To ne, dali ove, Popovi. Ne, ma to dali Popovi, a Popovi su... Dobro, nisu svi, evo. Nisu svi, ima dva koji nisu. Ja, brate, poštujem neke Popove, parek sam. To ti kažem. Ne možemo sad suditi sve po bratu od tetke. Ali ti kaj, znači, i ovo je dokaz da svi ti njegovi spiskovi, neki podrške, neki ovo ono, na kraju dovedu do nekog ordenčića. I sada, ako želite da nekoga toliko uzdignete u visine, sad krenite da ga pljujete, jer će Vučić svakoga koga mi napadnemo staviti na eventualni spisak dobitnika ordenja, a ono što je sigurno da Mare, ja i još neke naše kolege se nalazimo na nekim drugim spiskovima i evo sad ću Mare tebi prepustiti da to kažeš, a zamolio bi Jovanu samo da nam pa evo, pusti. Dajte nam pokrivalicu da vidi naš narod, više publika. Evo, ovako to izgleda, dakle. Ako neko kad kažemo da smo po zaštitu Međunarodnog PEN centra, da vidi kako to izgleda. PEN je u ponedeljak izašao sa novim saopštenjem. Dakle, zgrozili su se presudom okrivljenima za ubistvo. To je bila glavna tema. Saka Ćuruvije, to je bila glavna tema. A pored nje apostrofirani smo... Apostrofirani evo, to se su, vidi u izveštaju. Tako je, eno piše Kulačin, eno piše Vidojković. Kaže, redovno nadrljavaju od ove bande. Ne kaže baš tako, ali je, slobodan prevod. Tako je. I ono što je isto dobro, to je da se u ovom izveštaju pojavio i Andrej Josifovski, pijanista, dakle čovjek koji je skoro hapšen, kome je prećeno iz
kola u saobraćaju pod kapuljačom, pištoljem, ne znam šta se sve dešavalo, bukvalno par dana posle tog hapšenja, i koji je trpeo monstruozne, brate, napade iz tabloida pre par godina, a boga mi, vidim da i dan danas ga neki zbog toga nazivaju manijakom, tako da Pen je prepoznao da postoji neko ko nije zaštićen. Ono što je dobro po Josifovskog je što je napisao nekoliko stručnih knjiga, te kao esejista, odnosno da, kao, da. Tako je, kao autor. Daj, Mare, da krenemo, pišemo nešto zajedno, da postanem ja član tog Pena, majku mu. Pa dobro, vidiš, Nenade, ti si stvarno iznimno. Da. Ko zna koje su veze sve potezane. Da, da bi se, da bi se tvoje ime kao novinara koji naš napisao si neke kolumne tamo, da bi se našlo kao ovaj, yes, u ovom saopštenju Pena. Da, ali ovo je dobar primer da neko sa strane vodi računa šta se dešava u ovoj zemlji. Naravno. I mislim, mogu da vam kažem ne da neko je zlo. Nije to baš da nema nekog značaja i uticaja. Ima, ima. Ima, ima. Taj koji zna, on i on ga primi isto, da, tako da to nije tako da hvala problem. Penu, hvala Penu još jednom. Još jednom, evo, videli ste, dragi gledalci, kako to izgleda. Kad god Pen bude imao neku novost, mi ćemo javiti. I tako, šta? I novine. Nama samo preostaje sada da na kraju ovog prvog dela naše emisije izreklamiramo naše drugare. Nova, svakog dana na kioscima po ceni od koliko, Mare, 50 dinara. Marije, Boga mi, 70. Danas je 70. 70? A pa i nova je 70? Ne, nova je 50. Kako, More? 50, More. Stvarno? Da. Čekaš da ja čito prošle nedelje? 50. Au, Nenade, brate, ja sam šokirao, izgleda na trajnije. Onako. Da, da, nova je 50. Ja sam nisam šokirao, nego je posjetio Nemac, da. A kao zove Alzheimer. Dakle, danas i ekstra, brate, novina. Znači, ono, danas obavezno kupujte po dva primerka, utorkom po četiri primerka, jer pišemo i Nenad i ja. I samo da pomenem, video sam ovde, treba pomenuti, danas je napustio i Pera Luković posle druge teške bolesti. Nažalost, Pera nije bio nikada naš gost. Čuli smo se jednom prilikom. Bili, on je rekao, bolje nemoj, brate, u teškom sastanju. Ali Pera je jedno, možemo kažemo ovako, veliko ime. Veliko ime u našoj profesiji. Šta i god bilo, kako god bilo. Kako god bilo, respekt je. Kada ode takva veličina, oseti se praznina i slava mu. E, a mi idemo na džingl i vraćamo se u studiju. Dobar. Loš. Zao. Braćo i sestre, 291. se ne zezam da pročitam kako jeste izdanje. Dobar, loš, zao. A sa nama zaista prvi put u ovoj emisiji, dobro, i posle dužeg vremena, jedna velika zvezda, velika sportska zvezda, Vladimir Štimac Štimara! Dobrodošao! Inače, hvala. Sad, čekaj, šta ćemo sve reći? Ti si gradski odbornik ispred Nova DSS. I ispred koalicije Nada. Nada, da, ispred koalicije Nada. Dakle, Ravnogorac, reklo bi se. Nesuđeni kandidat za gradonačelnika Beograda. E, tako. Da. I borac isto tamo protiv ovih što kradu. Što kradu ljudima zemlju da bi gradili i to. I, da kažemo, reprezentativac i dobitnik više medalja, igrač u gomili uglednih klubova, yeah. Cigan koji nas dvojica, do duše, mi smo trenutno na stand-by-u. Malo nam se to sve zgadilo, ali ti si, čoveč, igrao za taj klub. Tako da, časta mi što si došao. Hvala, bolje vas našao, hvala na pozivu. Ajde, krenemo od politike. Pa da, zato što nije bila. Ne, to je bila neuspešna. Bila je neuspešna pokušaj konstitucije. Objasni nam šta se to desilo zapravo. Pa ništa, bila je zakazana sednica. Mi smo došli i naravno SNS i SPS se nisu pojavili. A zašto se nisu pojavili oni? To ćete morati da pitate njih, ali ja verujem da oni se nisu pojavili zato što znaju da jednostavno nemaju većinu i znaju da mi ne bismo pustili da ta vlast bude manje više nasilno formirana. Tako da smo sigurno stali i čak smo rekli tim ljudima koji su želeli eventualno da prelete ili ti koji se nisu javljali ili kako već šta, ja ni ne znam. Mislim da je to jedna velika ujdurma. Rekli smo im da im to nećemo dopustiti jer Beograd je linija koju nećemo sigurno dati. Pa, se tebi čini da Beograd već zapravo izvesno vreme i nije naprednjački. Dakle, to se u Beogradu i oseti. Jer nije ono sad nekako to da formalizujemo konačno. Da li će sad biti treća sreća?
Pa ja iskreno se nadam, ali moramo da vidimo samo pod kojim uslovima da potpomognemo da bude ta treća sreća. Da li će to biti, mi imamo jasne uslove pod kojima se mora izaći na te izbore. Znači, to je prečišćavanje spiska. Da. Da se oslobode mediji, to se neće desiti, to vrlo dobro znamo. Imamo tužilaštvo i policiju. Ono što sam već pričao, tužilaštvo sam siguran da ima ljudi koji žele da rade svoj. Čak nisam siguran, nego 100% znam. To isto mislim i za miliciju. Mislim da ima časnih, poštenih ljudi koji žele da rade svoj posao i radit će ga sigurno. Tako da mislim da su to neki uslovi koji bi trebali da budu normalni da bi moglo da se izađe na te ponovljene beogradske izbore i da na kraju taj Beograd dobije šta stvarno želi i zaslužuje. Čekaj, Štimara, okej, sad neće biti ti uslovi svi ispunjeni, to znamo. Dobro, ali da vidimo, ja sam rekao pod kojim uslovima bi trebalo. Da li će oni da budu ispunjeni ili ne, vidjet ćemo. Šta nam je dovoljno? Dakle, mislim da ne bi bilo loše za početak da Aleksandar Vučić ne bude nosilac beogradske liste. To je najteže. Šta najteže? Pa to neće, oni neće se odreknu. Jesi siguran? To mora da uđe kao zakonska regulativa, da to bude zakonom određeno da ne može neko ko nije kandidat da bude nosilac liste. Može onda neće jednostavno. Može kaže evo to ću, to hoću da vam učinim. To je on više puta obećavao da će da uradi, da je ovo posljednji put da vam ja dajem moje ime, evo, možda, a onda opet je dao ime. Možda to. To nije loše. To je jedan bi... To je važniji uslov od svega. To je meni bitni uslov od medija. E. Ma kakvi mediji? Mediji su... Znači ono da ga nemaš na ovom listiću, da ne piše Aleksandar, nego piše Aleksandar Šapić. Šapić. E, pa da vidimo ko će glasati. Ko će da glasa za njega? Pa onda nek izađe, pa neka se pravi važan. Onda, da nema, brate, ovih fantomskih birača uvezenih u arenu i to, valjda ih neće biti. To što ti kažeš da se prečisti birački spisak, to je isto ključna stvar. Šta misliš koliko treba vremena da se sredi birački spisak? Je to... Pa to nije mali posao. Pa to? I ne samo da nije mali posao, nego zahteva i sigurno finansijski da se to sve odradi. Moraš da platiš nekoga ko će to da uradi, da završi sve. I šta se opet dešava? To opet dolazi na budžet jer države. To će sve... narod na kraju dana da... To ćemo rado platiti. Da plati. Znači, čišćenje spiska, vrate, vrlo rado plaćam. Dobro, ali mislim da to nije lak posao i da treba da se to odradi i da treba da ga odradi nezavistan organ u saradnji sa institucijama. E, sad, Štimar, ono što je dobro, pored toga što je opozicija uspela da ovako ili onako spreči konstitutivnu sednicu, dobro je to što smo mi videli prvi put, posle duže vremena, jednu onako koordinisanu zajedničku akciju opozicije, bez obzira na to sa koje strane dolazi. I to je ono što Mare i ja moramo da podržimo i da pohvalimo, jer kako se tebi čini? Da li je ovo trenutak da moramo da budemo svi zajedno u borbi protiv ove vlasti? Pa, ili još nije došlo? Ja sam rekao, trenutna je situacija da svako ko je za skidanje ove nakaradne vlasti, mi smo vrlo srećni da sa njima sarađujemo. To smo i javno rekli. Trenutno ideološki nećemo da gledamo ništa. Važno je da se ovo, da se naravno, skloni ovaj SNS i SPS sa vlasti u Beogradu, pa ćemo dalje da vidimo šta i kako. To je nešto što je trenutno važno. Mislim da ne samo je to nama važno, nego i ljudima u Srbiji, Beogradu i svugde. Da pokažemo da i na kraju dana normalno je da se promeni vlast ljudi. Pa mi treba da budemo demokratija, je li tako? Mi moramo da pokažemo da je to normalno. Pa ne možeš da sediš u fotelji i ne znam ja šta drugo da radiš i da radiš ono što ljudima ne odgovara. Znači, to mora da se uradi. Mora da bude vlast smenjiva. Pa dobro, Štimara, ti dok si, brate, ono, zakucavo u basketu, ovde je vlast bila smenjiva. Postojao je demokratski period u trajanju od skoro 12 godina u kome je vlast bila smenjiva. Dakle, mi moramo da se vratimo na period koji je nama ipak poznat. Ono što sam hteo da te pitam, to je, dakle, koalicija NADA, malo je udesno, jel? Tako, reklo bi se. To je desni centar. Desni centar, okay. Tako je. Rekao bi da je i Evropska narodna partija, dakle EPP, Evropska narodna partija, čiji pridruženi član SVČA Srpska napredna stranka, isto su stranke uglavnom desnog centra, ili da, desnog centra,
I Evropski parlament je dakle izglasao tu rezoluciju sa 90% većinom. Kako ti i kako koalicija NADA gleda dakle na tu pomoć, rekli bismo, koju smo dobili od strane koja je došla iz Evrope? Jer to jeste pomoć ili kako to gledate? Pa ja sam to negde iskomentarisao na Twitteru. Mislim da bi mi trebali da u svom dvorištu rešavamo svoje stvari. I to je nešto što ja i dalje mislim. Ali ja shvatam da su ovde tolike neprilike da su i neki ljudi iz opozicije već nisu mogli da shvate šta se dešava i kako se dešava i onda su potražili neku pomoć sa strane. Ja iskreno kažem da mislim da smo mi to trebali da rešavamo u našoj kući, ali kad je došlo do svega toga, već vidi se da je to nešto što nije moglo da bude rešeno unutar našeg dvorišta, iako sam ja za to. Ali mislim da je Evropska unija isto naše dvorište. Naravno, što ako hoćemo, ako smo kao država, mi smo kandidati za članstvo. Ja sam rekao, meni je najvažniji interes, nacionalni interes Srbije. Ne bi se sad tu nešto, kako kažem, globalno okreto, ni levo, ni desno. Ajte mi da rešimo... Slažem se ja sa to. Da mi rešimo naše... Ali ajmo ovako, što ima da vidimo. Ti si imao problem. Dobro. Je li tako? Jeste. Šta su institucije uradile povodom tog problema? Ja sam trenutno, ne mogu da kažem iskreno, dobro. Ja sam trenutno... Pitam te samo. To što nije pravno urađeno, ja sam to iznao na sud, to sad trenutno rešava. Ja verujem da će to biti rešeno. I opet ponavljam, volio bih da naša država i čvrsto se borim za to da bude pravna. A koliko misliš da ima šanse ako se boriš protiv nekog SNS investitora, a ti si opozicionar? Uopšte mi to nije bitno da li je... Tebi nije, ali institucijama ovog sistema je jako bitno koliko. Pa ja verujem da u ovoj situaciji će da se opamete ljudi i da vide šta je stvarno i kako. I ja ću da izađem sa tim svim stvarima na kraju kad se bude... Marko, samo situacija. Htio sam samo da kažem da je to što je i Evropa iznela svoje saopštenje, dokaz da u ovoj zemlji ne postoje institucije, jer to što je rekla Evropa, to je trebalo da urade kod nas tužilaštvi sudovi i policija. Ne samo to, nego moram da primetim da je Vladimir Štimac ipak vidljiv. Ne samo zbog visine, nego ti si duže ipak javna ličnost, poznata ličnost. Dakle, zamisli kako je neko, ne možeš da zamisliš, znamo kako je ljudima, koji nisu Štimac, koji nisu vidljivi. Super, i vidiš da ću da te prekinem sad i super da si došao do toga. A ja ću da kažem zbog čega. Kad se već radi o tome što se meni izdešavalo, morate da znate da sam ja u toj situaciji, kako kažem, na tom celom poslu bio neko ko je tek to kupio i najmanjim je bio. Tu je bilo ljudi čija je to dedovina, babovina, koji su imali preko hektar zemlje, kroz koje je prođeno bez ikakvog problema. Ja sam čak tražio u jednom trenutku, evo, odsecite moj deo zemlje, nema nikakvih problema, to je ne znam koliko bilo, 1, nešto ar, da se ne bi prošlo svim tim ljudima kroz taj njihov posed. Tako je, ajte da to... da se napravi ta eksproprijacija i da to ide u humanitarne svrhe. Nije problem ovo što se tiče novca. Znači, ja sam tu istupio i za druge ljude. I ne samo za druge ljude. Ajde da napravimo nešto dobro. Pa dajte jednom da napravite nešto dobro, da pokažete da ste ispali korektni. Na kraju, naravno, nije se desilo. Pa, vrlo jednostavna stvar. Ja nemam jer i ti imaš mogućnost kada sutra ne budeš završio to, da se obratiš sudu u Strasburu, koji to može da reši. Ja iskreno verujem da ću to rešiti ovde. Dobro, ćemo živi i zdravi pa ćemo da vidimo. Da će Bog, ja ću se truditi. I zato kažem, i dalje mislim da ima ljudi u institucijama koji znaju i žele da rade svoj posao. Čak ne mislim, nego znam. A pomenuli smo na samom početku nešto što smo nazvali prava opozicija. Dobro. Šta je to iz tvog ugla? Ko spada u pravu opoziciju? I s levo i s desna, i s centra, i sa liberalne, i s kakve god strane. Pa ja ću uopšteno da kažem šta za mene znači. Znači da se neke stvari koje su davno izgubljene u Srbiji vrate. To što sam rekao. Znači da budemo pravna država pod jedan. Da niko nema povlastice.
To je po dva. Treća stvar koja je jako važna. Mi, kao neki ljudi koji eto, žele da se bore za ljude da dođu, naravno uz volju naroda, na vlast, pa ja ne dolazim tu da ja vama upravljam, nego da narod upravlja, da mi radimo za narod. To je broj jedan. Ono što sam rekao, dve karakterne osobine kod mene prolaze. Čast i obraz. Samo tako mogu da radim sa ljudima. Ja ne moram da budem na vlasti, ali ako budem uspio 1% društva, svesti da promenim i da posle toga odem, ja neću imati nikakav problem da odem. Meni ne znači ništa stolica. Nije mi to bitno uopšte. Ja sam svoje napravio i mogu stvarno lepo da živim. Dobro, lepo si izbjegao odgovor na pitanje. Ali ti si naš timara, brate, nećemo ga gnjaviti. Pa nisam izbjegao, nego ti kažem onako činjenicu stane šta mislim da šta, je to tako. Da li je mi glas iz naroda opozicija? Jel Nestor deluje, brate, ko da ima obraz? Ja iskreno, što se tiče toga, to mi je, cela ta priča mi je sumnjiva, iskreno. Sumnjiva mi je cela ta priča i mislim da ono taj kako se zove te neke situacije koje se dešavaju i to mislim da je to samo jedna velika ujdurma. Misliš, Timara, da moramo da budemo vrlo otvoreni oko toga zato što u Bugarskoj postoji nešto slično. Dakle, ovaj Bojko Borisov je izmislio nekog brate tako lika mi iz naroda. Ne da pričaš, nisam. Da, ima on svog brate Nestora. Da. I sada u Bugarskoj imaš tako tog nekog ludaka koji uzima nekih 4-5-6% i neće ni sa kim u koaliciju. I zato Borisov, brate, sebi produžio životni vek. Tako je. Znači, moramo otvoreno da kažemo da mi glas iz naroda, čim kaže da neće ni sa jednima, ni sa drugima, zapravo radi za režim. Jel' tako? U ovom slučaju je išao za ruku. Je napisao pismo jedno. Da, idemo na sport. Da, idemo na sport. Polako prelazimo na sport. Mogu samo da dodam na ovu temu što si... vezano sad za ovo što imamo, jer sve su uprate oči na ove beogradske, što nije bio kvorum da se održi i sve to. SNS i SPS nikada neće priznati izbornu krađu. To da se razumemo. Jedini način da se to izbjegne je to kao da se sad ne može da se konstituiše Skupština grada Beograda i idemo na nove. Znači oni to neće nikada da priznaju, nego će da naprave tako da bi se jednostavno održali novi izbori i to je očigledno, da se ne lažemo. Da, i nadamo se po nešto boljim uslovima. Pa, to smo rekli što dakle, to je. Dakle, napisao si pismo, otvoreno pismo Aleksandru Šapiću i još jednom šampionu sportskom, ali političkom antitalentu, mi bismo rekli ovde. Kako ti se čini njegova politička karijera? Nije ona počela sa ovim... Sada ona je počela tako što je bio zamjenik gradonačelnika, pa je onda volšebno bio dugo godina predsjednik opštine Novi Beograd, pa je onda preleteo, pa je postao potpredsjednik SNS, pa na kraju i gradonačelnik Beograda. I prate ga mnoge, mnoge afere sve to. Pa, ja bih rekao jednu stvar. Ne mogu da... Bilo bi licemerno od mene da pričam. Znači, Aleksandar Šapić je bio jedan od naših najuspešnijih vaterpolista, sportista na svetu, poznat. Gde ga je volelo 100% nacije. A sada imamo to da ga ne voli, da ga 90% nacije ne voli. I mislim da mu to nije trebalo. Ima brdo njegovih nekih intervjua gde on kaže kakav bi ja čovjek bio kad bi ja otišao sa njima, a na kraju je otišao. I to sve pokazuje. Ja ne bih mogao da komentarišem dalje. Ja sam mu napisao sve ono iz samo jedne jedine nade da će taj Aleksandar Šapić da se probudi iz tog nekog zimskog sna i da neće više da sramoti ni sebe, ni ono iza čega je stajao, ni taj sport i tako jedan veliki sportista da se ukalja na ovaj način je za mene baš loš. Vidiš šta ti je harizma? Ja sam jednom prilikom sedeo sa Dražom, aj kad već pominjamo Dražu, ne Mihajlovića, nego Petrovića. Sedeo sa Dražom Petrovićem dok, to je bila 2017. Dakle, i ja mu kažem, brate, ovo je bre Šapić, bre, bre, vidi se bre da je ono preletač u najavi. To on kaže, ne, on je naš.
Tako mi je to uvereno rekao, ja sam ga ovde u emisiji prozivao. Dakle, vidiš kako ta harizma i dalje i kod tebe funkcioniše. Pa rekli bismo Nenade i kod nas. Evo, mi očekujemo, razumeš, da sutra će Šapić da kaže ljudi, evo, povlačuju sve tri tužbe protiv vas dvojce, zezao sam se, sad sam ja opet stari dobri Šapić, a u stvari stari dobri Šapić je iluzija, a ovaj je pravi Šapić. Pa, dobro, znam, ali eto, ja sam pokušao kroz to neko pismo. Nisi da video. Da, ja ti odgovorio? Ne, naravno. A dobro, to je očekivano bilo. Vas dvojice. Ste delili balkon? Niste. On je prebio. Ali meni je žao kad se već pominje balkon. Meni je žao. Šapić je ranije. Meni je žao. Zamisli ti sad dođeš na taj balkon, pozdravite toliko ljudi. Mene tri puta nas je, mene barim i moju reprezentaciju, mislim, reprezentaciju Srbije. Mi smo tri puta bili na tom. To je najbolji osjećaj koji ikome može da se desi. Ja stvarno želim svim sportistima da se to desi. A onda se setim ovoga i onda se toliko padnem da su mu sad počeli da mu zvižde kad on možda izađe na taj balkon i na tom balkonu. I on tamo radi, tamo mu je kancelarija. Dobro, nije on jedini. Čekaj, ne, ali evo, gledajte da razmotrimo kako izgledao poslednji balkon. Dakle, došla je srebrna reprezentacija košarci Srbije. Da. To je bila evropsko u Istanbulu. Da, došao je... Ne bre, svetsko... Ne. Moj zadnji izlazak na... Tvoj. Ne, ja mislim na ovaj sad. Na ovaj sad poslije. Aha, to je sve dobro. Poslednje je izgledalo tako što je reprezentacija došla kod Vučića, u gradski dvor, to je u gradsku skupštinu, stari dvor, poklonila mu dres s potpisima, poklonila mu loptu s potpisima, izašla napolje, on održao govor, dakle, došli su tako što su oni došli, a onda je on kao glavna zvezda programa došao za njima, i onda su onda se pridružio i Novak Đoković tu, i onda su klinci pevali, kako zove ono od ove Crnogočevićke? Veseli se srpski roden. Dakle, cijela ta stvar, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, meni ima stvarno gorak ukus. Dakle, zato što ljudi jesu osvojili srebro, ali kada ti tako otmeš taj balkon i to slavlje kako on to uradio, a onda mu još oni poklone košarkašku loptu i dres, a to se nekada nije radilo. Nekada su sportisti košarkaši odbijali da se viđaju sa političarima. Nije nas primio gradonačelnik, isto smo bili kod predsednika. Da. Kod predsednika. Ali to se dešavalo tih zadnjih... isto ja, svaki put kad smo osvajali, došli smo na prijem kod predsednika. I mislim da li je sad ovaj predsednik ili bilo koji drugi, mislim da je to... normalno da se ode kod predsednika. To nije stvar. To čak i ja mislim. Tako je. Znači... Kod ovakvog, ne, ja mislim. Dobro, sportisti imaju gledamo... malo drugačiju percepciju. Dobro, ja sam ga pitao. Ja sam svjestan da ovo nezgodno pitanje. Sam pitao čoveka koji je osvajao balkon tri puta. U ovoj situaciji ne bi bili nikada otešli kod njega. Razumiju? Pa dobro. Da sam svjetski šampion u pikadu ili bilo čemu, pa da opet ja u životu ne bi otišao kod njega. Imate i u drugim državama isto kad se osvoji ovaj NBA i sve da. To i neki su odlazili, neki nisu odlazili. To se sve, kako kažem, to su neke stvari koje su jednostavno tako neki protokolarno su napravljene, da kažem. Eto. Jasno. Dobro. Ali, ajde ti. Ne, dobro, ali. Neko je protiv toga, neko je dobro, za to. Šta treba, ti ih poznaješ sigurno ako ne znaš Šapića. Šta treba Rebrač i Tomaševiću da rade ovo što rade sad? Pa ja iskreno ne znam. To je za mene enigma, ja stvarno to imate, ne znam. Vi sportisti imate jednu s jedne strane veoma dobru, s druge strane onako, baš bez veze neku foru. A koja je to bez veze fora? Šta je bilo u slačionici, o tome se ne priča. Kao. Pa dobro, nije, dosta puta to nije bilo tako. Znaš, da nama, na primjer, ovdje i Kodinović nije htio da priča šta je bilo to u slačionici između Šapića i ne znam... I Denisa Šefika. Šefika, da. I pa tako dobro, da. To je priča. Ovo sa... Ali vidi, vi ste svi sportisti koji ste ovu zemlju nekako proslavili. I vi ste svi ostvarili svoje karijere par excellence. Znači, vama ne gori
pod noktima. E sad, da li neko potrošio sve pare pa mu gori, pa sad to mora da uradi, ja ne znam. Ja to ne znam, nemam tu informaciju. Ne, ali me živo zanima šta je to u glavi što tebe natera da ideš ispod onoga što si ostvario. Meni je samo žao jedna stvar. Narod te je slavio. Jel me razumeš? Da. I opet ponavljam, meni je ovo možda neka linija slabijeg otpora. Znači, mislim da je lakše to. Lakše mi je da budem tu. Znaš, ja sam čitav život, mislim, borac sam, borio sam se za sve svoje. Čak nisam ni u jednom klubu ostao neki put duže od godinu dana, baš iz toga razloga, jer nisam hteo da potpadam pod uticaje ljudi u klubu da ja budem njihova marioneta. Ja to neću nikada da uradim i to je to. Jedini klub u kom sam ja ostao dve godine i vraćao se je moja Zvezda. Znači, to je vrlo jednostavna stvar. Ja da budem nečija marioneta nigde neću i to nije moj karakter. Nije moja karakterna osobina. Ja opet kažem, znači, ja i ako mogu da uradim ovde nešto na ovoj, kako zove, političkoj sceni, to će biti čisto samo za svoj narod. E, i evo, pre nego što krenemo na Magareći kutak, imamo još vremena. Imamo vreme. Da vidimo malo ovo sad što je aktuelno kod Zvezde i Partizana. Da, bio je, dakle, je kup, Zvezda osvojila kup. Ja ti kažem, mi već godinama, Nenad i ja, smo na stand-by-u, zato što je očigledno da je i sportsko društvo, i fudbalski klub, i košarkaški klub, ovakva država i ovakav režim stavljeno je izuzetno funkciju... veliki uticaj stavljeno je u funkciju režima. Sada imamo ne samo to, nego imamo Aleksandra Vučića, koji ulazi, dakle, u okršaj sa trenerom Partizana, Željkom Obradovićem. I ne samo to, nego priča o tome kako on, to jest država, kada im traže pare klubovi da bi platili porez, država im daje pare i onda oni iz tih para plaćaju porez. Da li je normalno da jedan čovek uzurpira ceo sport na ovakav način? A on to radi sve vreme. Pa dobro, mislim da što se tiče finansiranja države u sportu, mislim da je to i neki elan za narod i da treba da bude sve to. I mi smo vrhunska zemlja što se tiče sporta. I mislim da ne treba da bude upitno uopšte ulaganje u sport. To za mene nije nikako pitan. Mislim da treba da bude uloženo i ne samo tu. I mislim da treba da bude uloženo nekih brdo drugih stvari. Ja kroz ovu moju kampanju, sad želim to da onako malo eto iznesem. Ulaže se dosta u Zvezdu i Partizan. I ja sam za to da se ulaže, ali ajde, imamo tu sada i nekih 40 škola u Beogradu koje nema fiskulturnu salu. Pa, Štimara, trećina Beograda nema kanalizaciju. Dakle, a ulagaćemo... Dobro, ja to pričam sa aspekta sporta. Ali moramo da gledamo sa društvenog aspekta, jer je i sport deo društva, i kanalizacija je deo društva. Yes. I školstvo, i zdravstvo. Nisam protiv toga. Moraju nekako prioriteti da se znaju, a ja se bojim da je ova vlast kao prioritet odabrala hleba i igara, dakle hleba stoji na sitnoj ceni, a tako je, a brate, ogromne premije koje dobijaju sportisti, ja mislim da je dobar deo njih onda zbog toga i drži usta zatvorena, seti se koliko dobijaju samo ljudi, on deli po 20.000 evra za medalju, on odluči, brate, to su Nenadove moje, tvoje, pužine pare koje se daju, to su ogromne pare koje se daju, a ja se bojim da mi nismo država koja je toliko bogata da može da deli šakom i kapom da bi eto promovisala sport baš u tolikoj meri. Ja čak samo mogu da se ne složim s tobom da nismo bogata država zbog čega. Kad bi pare stvarno išle gde treba da idu, mi bismo bili jako bogata država, ali ne možemo pare da usmeravamo u korupciju i kriminal. Pa da. Vrlo jednostavna stvar. I mislim da smo zbog toga, kao što ti misliš, a ja mislim da može to sve da se ispravi, da smo zbog toga, da smo na rubu egzistencije, mislim da sve, kad je usmereno na pravi put, da može sve da bude kako treba. I opet ponavljam, i ti svi putevi, i to sve što se gradi, ja opet to kažem. To si ti, on, mi,
porezi se plaćaju. Sve te razumem šta hoćeš da kažeš. Hoću da kažem da je u tom kontekstu finansiranje sporta u ovakvoj meri već spada u korupciju. I zašto se onda ne naprave zakonske povlastice i mogućnosti privatnicima koji bi sigurno uleteli da sponzorišu ja svoju... Uzao si mi misao. Znači, ja tim bi... Šta bi ja radio? Ja bi stimulisao privatnike da ulažu u klubove. Pa naravno. I naravno da imaju jedne određene udaje u tim klubovima. To se podrazumeva. Ali i Zvezda i Partizan su državni. Padene, telefon. Da. I Zvezda i Partizan su državni klubovi. Ja mislim da to bi možda i trebalo da ostane tako, ali da tim ljudima koji žele da ulaže, da ulažu u sport, da treba da se naprave. Ozbiljno ulažite. Šta se dešava u Turskoj kad sam bio? U Turskoj, tim velikim korporacijama koji ulažu dosta para, Fenerbahče ili brdo drugih klubova velikih, oni su imali povlastice za ovaj, kako se zove, nisu morali da plaćaju tako velike takse. Znači, imali su dosta nekih povlastica, što im se isplatilo da ulažu u sport. A i onda dolazimo, znači, predsjednik neće to da uradi i ne kapira da... Pa ja mislim da je to, da se ja pitam, ja bi tako radio. Jer, znaš šta je, smešno je kada vidiš jednog čoveka koji je nastao iz radikalskog šinjela i koji može da nosi i Armanije i Versace na sebi i dalje je radikal, on spočitava nešto Željku Obradoviću. Pa bez obzira da li je Željko Partizanovac ili Zvezdaš ili ovo ili ono, razumeš, te stvari se ne rade. A na kraju je ispalo da je tačnije ono što je rekao Željko od onoga što je rekao Vučić, kada su pokazane finansije oba kluba. Ja nisam ulazio u detalje tih financijama, da vrlo rado ću i da pogledam, jer mislim da treba da znam... 6 miliona Zvezda dobija više od države i od državnih javnih preduzeća, s tim što Partizan mnogo više od Zvezde prihoduje zbog vada prodatih ulaznici i ne znam čega. Eto, to je suština izveštaja. Da. To je... Nisam dobar ekonomista, iskreno da kažem, ali bi se upustio u to da se nekako dovede to na neki nivo. Suština je ovde što Vučić, ako država Srbija i ako MTS da nekome sponzorstvo, dobro, on to predstavi, ja sam vam dao, a vi meni vičite Vučiću pederu. E, to je suština. Pa dobro, i to njega boli i on zato reaguje. Ja bi... I onda Zvezda, a Zvezda ne sme to da vikne, zašto znamo svi ili ne znamo, pravimo se ludi da ne znamo, ali suština je u tome da njega to boli, jer on doživljava da on daje svoje pare. I Zvezdi, i Partizanu, i ne znam kome svemu. I onda on kaže, eto, ja im dajem pare, a oni meni viču Vučiću pederu. Pa dobro, to koliko ja razumem su državne pare od ljudi koji plaćaju takse i sve to, tako da mislim da su to državne pare. Ne mislim dakle, raspolaže tim parama. Pa i od njega zavisi da će neko, evo sad MTS više nije sponsor Partizana. Od glavnog zavisi. Dakle, u tome je problem. Vidiš, Vlado, ti si sad u nezgodnoj situaciji. Ti si, dakle, zvezdaš par excellence. Znači, neko ko je dva put igrao za Zvezdu, navija za Zvezdu. Ja navijam za Zvezdu, Zvezda je moja ljubav i to. Ali imam i poštovanje ali za... Imaš i poštovanje prema činjenici da jedan čovjek se ponaša prema toj Zvezdi kao da je njegova, kao da je privatnik. I ne samo ja to. Ja ne bi tako... Nebojša kad je došao u određenom trenutku u Zvezdu, znači ja sam bio sam tamo i prošao sam sve to i znam. Nebojša je vrlo dobro radio da bi izveo Zvezdu i... Nije on mislio na Čovića. On je mislio na Vučića, brate. Pa, i na cijelo sportsko društvo. Ja sam rekao Čović, ali jasno je da je to Vučić. Čović ne bi mogao da nema Vučića, naravno. Ja iskreno ne znam te detalje, ali znam operativno šta radi Nebojša Čović. I ja to mogu da tvrdim, jer sam proveo vreme sa tim čovjekom. I bilo bi licemerno... Ali kako smo došli dotle da sad Zvezda i Partizan više ne mogu da igraju jedan protiv drugog sa navijačima oba kluba? Mi, bre, ranije išli smo na utakmici, gledali smo Zvezda Partizan. Sad ne možeš da ideš ako ne navijaš za domaćina.
Pa dobro, da, ali ja bi, to je ono što sam ja pričao, ja bi to menio, da, da možemo svi zajedno da idemo, da ne bude, zato kažem, znači u državi mora da bude pravo, da se zna šta i kako, da se zna koje su konsekvence za tako neke stvari ako se desi. Znači ja želim iskreno da vodim svoje dete na utakmicu, na derbi, to je najveća stvar koja se dešava možda i na Balkanu i u svetu. Jedna, znači ja želim da vodim svoju decu tamo. Evo, u Nišu su igrali sa publikom, nije bilo nekih... Nije bilo problema, čak sam video da su, da je bilo i ovo, da su navijali zajedno, da su spominjali Kosovo je Srbija i to. I meni je bilo to drago, da barem se negde, da ne mora stalno da bude neko, ne znam ja, vređanje i to. Želim da, ja želim da to bude nacionalni dan sporta, taj derbi. Da možemo svugde u svetu da prikažemo ovaj... Dobro, vidi, tribine su uvek bile mesto gde se šalju političke poruke, ali time što ćemo mi da vičemo grobari i cigani zajedno Kosovo je Srbija, ne znači da je Kosovo Srbija, jer mi svi znamo dobro kako živi naš narod. Ne samo to, Nenade, nego ajde da ono, ovaj, se setimo šta je napravljeno, dakle, na Partizanovoj južnoj tribini, dakle, kakva grupa, od kojih navijača, od čijih navijača, napravljeni navijači Partizana, od kojih se ispostavila mafijaška grupa koja je sada na robiji, optužena za onolika ubistva i za šta sve ne, pritom pod zaštitom i patronatom državnih organa. Dakle, policije, BIA, ne znam ko se nije štitio ovaj, tu ekipu Belivuka i Miljkovića. Dakle, fenomen navijanja i ljubavi prema klubu je u mom slučaju uništen direktnom zloupotrebom navijača i klubova od strane ovog režima. Ja kapiram da je tebi stvarno ono, ovaj, teško da posmatraš stvari iz ugla običnog navijača. Ja ne mogu iz ugla običnog navijača tako da posmatram stvari i to sve šta se dešavalo. Ja mislim ono... Ali da li je normalno, čovječe, da se napravi mafijaška grupa pod zaštitu države? Ja mislim da treba da određeni organi u državi trebaju da se bave sa time. E pa, zato što se ne bavi, imamo situaciju da Evropski parlament mora da usvaja rezoluciju i da insistira na tome da ovde dođu dobro, strani, to je... strani posmatrači. Da, da, da. Mislim, meni je sve to jasno i ako je neko istupio kao eto, neki sportista, onda sam to bio ja i dao sam sve od sebe jer mislim da treba da se dosta menja ovde i da ide na bolje i da ja dajem sve od sebe koliko ću ja videti. S nestrpljenjem očekuješ trenutak kad će cigani da krenu da skandiraju Vučiću Penera. Štimara, evo, zato smo tako i nežni prema tebi, zato što cenimo to što si pa jedan ja, od ne, i sportista koji... Ti si direktno, bukvalno, pa da, ti si direktno iz hale prešao u politiku, malo tako ne. Tako nije je. To nešto mnogo prošlo vremena. Ali opet ponavljam, meni je, svi pričaju kad kažu, ta politika, naš, pa to ti je tu blato i to sve. A zašto mora da bude blato? Jeste, ali da li si se pokajao? Ne, nisam se. Je se dešavalo prema tebi ono što si očekivao ili je gore? Ti napadi i na i mene ostalo. Se nisu, da na mene se, na mene, mene niko nije dirao. Ja ti moram, vidi koliki si, brate. Prvo, niko me nije dirao. Druga stvar, stvarno mi se ljudi... Štimaru svi vole. Stvarno mi se ljudi na ulici javljaju i javljaju se iz... On je talija reprezentacije. Da, što bre, to ti, to ti je talija. Pa ne, i ti si svestan toga. Znaš šta, ti čak i ako nisi nešto, ne znam, igrao vrhunski, ali si radio... On je talija reprezentacije, to je taj lik. Ja sam radio sve što je trebalo da se... Tako je, znači ja sam, ako je neko uspeo... Nisi igrao 20 minuta svaku utakmicu, ona pa davao 20 koša. Neko je pametno ocenio da Štimaru ne treba čačkati, ti ja, antipatični, znate kakvi smo udri po njima. Morate shvatiti jednu stvar. Ja sam u toj reprezentaciji davao sve od sebe i pokušavao nekad da vežem ono što se ne može vezati. Čak i po mojim leđima je išlo, ali ja sam bio srećan. Jer mi smo na kraju došli sa medaljom. Šta sam ja radio? Da li sam ja igrao neku utakmicu 20 minuta, 5 minuta? Da li sam ja ponovo nekome vodu? Da li ono kao što su me... Imaju te sad fore ovi iz SNS-a što mi se kao što kao si maho, pa maho sam, nema veze, ali ja sam donao moje zemlji, kako zove, olimpijsku medalju. Ti nisi, ti si u generaciji koja nije osvojila zlato nigde. Ne, mi smo srebro. Vi ste srebro sa Dudom krenuli da osvajate? Ne, nismo sa Dudom, nego smo, do duše, Duda je čovek koji je mene... Slava mu, koji je mene doveo u reprezentaciju i, kako da kažem, udenuo mi taj neki stav koji sam ja već imao i samo ga podigao na jedan viši nivo. Viši nivo i Duda je stvarno
legenda. Legenda, jeste. I ja sam mu večno zahvalan na tome što mi je i omogućio i dozvolio da uđem u tu reprezentaciju i da obučem taj dres koji i dan danas imam po kući svugde i sve. Nisi, važno ga nisi dao Vučiću, to je najbitnije. Ajmo mi na Magreći kutak. Ajmo na Magreći kutak. Dobar loš zao, 291. izdanje. Sa nama u studiju je naš proslavljeni košarkaš, sada gradski odbornik. U stvari, još nisi verifikovan gradski odbornik. Ne, nisam. Konstitutivna sednica, Vladimir Štimac, veliki zvezdaš. A mi da vidimo kako nam se predsjednik ispalio i to posred tenka. Ovaj je... Pošto inače sada sve vojske centralne Evrope... Dobar dan, ljudi, drago me da vas vidim. Ajde, sine, povedi mamu, pokaži joj sve šta znaš od oružja. Ajde. Ajde, da te pozdravim. Da si sanjao, noćas nije mogo da spava. Mene sanjao, jeli? Da. Nemoj mene, vidi kako nam je ovo lepo. Čer, budeš vojnik? Ne. Šta si teo da kažeš? Šta ćeš da budeš ti? Vi ste najbolji predsednik. Ma ne znam, saj me bre. Šta ti hoćeš da budeš? Pa... Ne znam šta ću. Pilot. Još nisi odlučio. Da budeš vojni pilot, to je najbolje, veruj mi. Da te ne nagovaram ja dalje. Učitelj, kaže, kaže. Može i učitelj, divno. Sve najbolje, može. Učko moj, zlato. Drago me da vas vidim, poštovanje. Sve najbolje vam želim, hvala vam. I srećan praznik svima, dobar dan. Koliko njega briga za tenk kojim ovaj objašnja, imam vidio tamo neku ženu koja mu maše. Pa ne, nije to, brate, nego zna se, ono, dovode mu decu, mu prinose. Decu, meni ovaj pogrbljeni stav, ima jedna čuvena slika iz 45. Adolfa Hitlera, kada su i Hitler Jugend morali da idu na ruske tenkove, tako je, a on onako sav ovaj... Pogrbljen, jel, ne znam zašto, podsjetilo naš i kao tapše onog malog i kaže, hvala ti, matori, što si uz mene i to. E, tako još ovoga pita... Hoću budeš vojnik, koji kaže, neću. Neću, hoću budem predsjednik. Ono što da ja imam veliko neslaganje sa predsjednikom novog DSS-a, to je pitanje obaveznog vojnog roka i tu se nikako ne slažem, on je za, ja sam protiv. Kakav je tvoj stav o vojnom roku obaveznom? Pa, moj stav je, ja ga zbog košarke i svega toga nisam... Nisi osetio. Nisam ga osetio i ja bi iskreno, što je, mislim, podržavam i naravno sam s Milošem i za sam ako će, ali ajde da mi to vidimo. Ja bih volio da vidim to možda i na nekom ovom, kako se zove, referendumu, da vidimo što će kažu ljudi. Da li oni žele da se vrate vojni rok? Ajde, da smo mi Švajcarska, pa da tako pitanje rešavamo. Ili ne, ali sam u ovom... bio bi licemeran kad bi rekao da nisam, ali opet s druge strane bi bilo katastrofa kad bi... ne bi bila katastrofa, nego sad da kažem ja, da protivurečim, ne mogu to. Imam neke iste stavove kao i Miloš i podržavam ga u tom. Malo smo ga doveli u nezgodnu situaciju. Ne, nije mi nezgodna situacija. Za dečko, vrate, očigledno prepošten. Prepošten sad. Šta će, a ušao u blatvo politike. Da ti kajem jednu stavu. Kad uđeš u politiku, brate, bori se, pa neka nisi, i ako si u krivu, ali, brate, izguraj to svoje do kraja. Samo, znaš, ono, ako nekad budeš... Znaš šta je meni... Samo da znaš, kada god vidiš nekog političara, dobro, da nešto petlja oko dece. Da znaš da je to neka prevara, tako? Da znaš da je to Belin 45. To je Bajdeve i rekao, ovi što... Što petlja s dece. Ja se stvarno se trudim... Stvarno se trudim da to društvo i tu decu da malo promenim, da ćemo onda kasnije imati te neke generacije zdravije. A jeste, ali mi imamo problem što ta deca moraju da plaću da bi trenirala košarku, a vrhunski sportisti, oni dobiju para od države i državnih firmi. A želi bi više voleo da budeš ovako, evo pričamo sada o budućoj gradskoj vlasti, dakle, šta reče, kandidat za gradonačelnika? Cool. Ili možda ipak gradski sekretar za sport? Ja bi iskreno... Šta ti je onako ambicija? Jesi mi ovako kada pričaš, ambicija mi da bi mi super da uticao na decu i na vraćanje tog sportskog ono duha koji ovde postoji dalje, ali na usmeravanje ono kako ja treba. Ja mislim da bi mogo dosta napravim u tom resoru za sport i kulturu. Mislim da bi tu mogo dosta da uradim. Nekoga bi utko u Beograd bi pokušao što više da stvorim parkova,
kutkova za igru, da deca budu zajedno napolje. Ono što sam pričao, da naučimo, da pomognemo jedni drugima. Na tim terenima će se desiti brdo nekih situacija da će igrati fudbal pa će neko da padne, pa će ovaj da nauči da zna da mu podigne, da ga podigne, da mu pruži ruku. Pa će se onda deca naučiti da je to nešto što treba da bude, kako bih to sad objasnio, nešto što treba da bude normalno. I mislim da kroz to može da se promeni ta svest i sve te neke stvari koje su važne, koje smo mi davno izgubili. Ovo dvojicu koju ćemo sada da vidimo, teško da su provodili vreme u parkiću sa decu i na igralištinu. Ma Srbija sama ne zna šta hoće. Nikakav to hibridni rat nije. To je nekakva kalja, nekakva pusara od politike u kojem 10 godina vode politiku izrazito proevropsku, onda vode izrazito prorusku, a narod striže ušima i ide dalje. Kakvu politiku vodimo? Kupusarsku. Kupusarska politika, odlična politika. Mi volimo kupus, volimo da jedemo. Imamo vrhunski kupus u Futogu. Pa dobro, ima još malo da sačeka kad dođe sezona futoškog kupusa. Poslaću mu glavicu kupusa da vidi da je to jedna prava i vrhunska politika. Daj Bože da i oni tako vode. Uje. Da pomenemo samo da prošle godine na istom ovom festivalu su spaljene lutke upravo Milanovića i Plenkovića, da. Koliko ja znam. Tako da to je neki... Ritual tamo. Zna se da su Primorci, brate, frikovi. Tako da... Još u sred zime, brate, možda zamisliš. Ove godine su na red došli braća Burazeri, Putin da, i samo Vučić. Samo što Plenković i Milanović. Milanović, oni su suprotstavljeni, a ovi dobro. Su... Pa šta zna, brate, damo šta pali, razumeš? Znači, da. To je zaista, ali ovdje je to naravno dignuto odmah na nivo pokušaja ubistva, diplomatskog incidenta, zvala se ambasada Hrvatske, ovi rekli što ste vi normalni, da to su neki kakve veze, država Hrvatska ima šta rade tamo neki Primorci, ali evo našao se Milanović koji je uvek rečit da kaže kako je ovo kupusara. Ja mislim da je došlo do nerazumevanja između hrvatskog i srpskog jezika. Jer kupusara, odnosno kalja, je li puža? Jer to je, kupusara to je verovatno kaca za kupus, je li? Kalja. Šta je kalja? Čekaj da ukucam na Google. Šta je on? Kupusara deluje ono naš ono sveska koja neuredna sveska džaka. Kupusara. Čekaj, sad ćemo da vidimo. A i tako bi deluje naša međunarodna politika. Tu je pogodio. Kalja je, jeste, u pravu je u stvari Vučić. Kalja to je jelo. To je gulaš od... Kupusa. Neki kao dinstani kupus. Kupusa, da, probat ćemo. Taka nam je politika. Pa u Vučić je od u pravu, nije loša politika, mislim. Da. Ali i pored svega toga, znate kako ljudi, mislim da je to kogod bio i to je neugledno tako. Ja to isto nikad ne bi dozvolio nigde da se to dešava. Mislim da je to neugledno. Koliko god je nama, kako nam je sad trenutno u državi, šta je sve to, mislim da nije to način... To je u neku ruku i nama. Nije, to je malo... I nama, to je ipak država Srbija. To je ipak šamar... Šamar i svima nama. Šamar je svima nama, ali tako je. Ali smo mi krivi što niko... imamo takvog predsjednika, šta da radim? Pa dobro, ali opet. Samo da ponovim jednu stvar. To je loše. To je loše. Ja mislim, ja ne bi nikad dozvolio. Pa znam, ali je loše je da se to tako dešava, ali ja nikad ne bi pustio da se u mojoj državi tako nešto radi. Pa to je demokratija, rade ljudi što će paliti. Dobro, da, ali nije. Ako su palili lutke svog premijera i predsjednika. Pa znam, da pale i šta, čekaj, šta mi hoćemo da idemo, mi hoćemo da idemo ka nekoj Evropi, hoćemo da budemo centar nekih Štimara, zbivanja. Ovdje je čovjek nosio, uvalili su mu, dakle, šta je ono bilo? Kotlić je ono. WC Kotlić. Vešalo. Pardon. I zbog toga je morao da izbegne iz zemlje. Na protestima je išao, zato što je neko protumačio to kao poziv na ubistvo predsjednika. Dakle, a kad se to desilo? To se desilo na protestima protiv Srbija, protiv nasilja. Aha. Dakle, pričamo o tome da... Ne bre, 100 miliona.
Kaj ti nosi onaj vešala? Ma ne bre, ne, to je bre mnogo nosio mnogo, vešala. Da, ja bio je onaj čovek kome su valili Vučića, lutku Vučića, na ne znam ni ja čemu. Da, ono, pa je onda on pričao ovaj, kako mu je to neko valio. Hoću da kažem da drugačije je, evo pogledaj šta radi Charlie Hebdo, čiji su novinari pobijeni od strane muslimanskih ekstremista. Dakle, humor se različito shvata u različitim sredinama. Što je sredina primitivnija, to je humor nepoželjni i to su humoristi i satiričari više na udaru. Tako da, ja naravno, da prvo sramota me je što je ovaj, neko iskalkulisao da treba Vučić i ovaj, Putin zajedno da jašu magarca pod jedan. Pri to mislim sramota, da Vučić jaše ipak bizona. Meni se čini ono više liči na bizona nego stvarno. Pogledat ćeš posle pa da vidiš da se... Tako da smo i Nenad i ja razgovarajući o ovom prilogu, hteli smo da ga stavimo u prvi deo, zato što nam je prva reakcija bila da mi odbranimo naše guzonju. Mi smo znali to naš guzonja. Šta ga palite, brate? Ste vi normalni? Ako će neko, to zna se ko će. Neće niko paliti guzonju. On će da se samo spali, razumeš? Samo sagorevanje. Spontano samo sagorevanje. Pa znaš on kakav je? On je osetljiv. I on trenutno gori. Oni su možda to hteli slikovito da pokažu kako on iznutra prosto gori, razumeš? On će u jednom trenutku da pregori. Ja tako mislim. Kolicno. Da, ali opet mislim da nije to način. Svi gledamo sad da smo u nekom novo doba, da to ide drugačije, da treba da bude demokratija. Ja, kažem, zna se da tamo žive divljaci. Ali sa druge strane, to novo doba, taj napredak, ta demokratija, ta sloboda, ona ima neke... Bunt. Ne. Sasvim hoću nešto kontra da kažem. On ima neke normalne ljude na vlasti. A eto, nama se zapelo Rusima, Belorusima, su nam se zapeli stvarno neki... Mađarima. Stvarno su nam se zapeli neki ljudi skloni diktaturi. U moderno vreme. I ti to ne možeš da nazoveš diktaturom, jer to nije više ono ko što je bilo nekada, ali opet nije ni sloboda. I razumeš? I onda taj tamo normalan svet tako reaguje, tako te okarakteriše. Okarakteriše tvoju spoljnu politiku kao kupusijada. Kao kupusijada. A kako drugačije? Hoćeš u Evropsku uniju, a nećeš dovedeš sankcije Rusiji. Opredeli se. Ne, dobro, što ima rekomentari sobre paljenje. Ja samo pričam. Ali... Kažem ti, to je reakcija normalnog sveta na dešavanje u jednoj nenormalnoj zemlji. Dobro, ja sam trenutno na jednom sam ozbiljnom putu i zbog toga nisam teo da preskačem, stepenike. Zato sam i krenuo od Beograda, od opština, da vidimo prvo šta i kako. I mislim da imam vremena da se vrlo dobro usavršavam za nešto bolje, za nešto više, za neku republičku i spoljašnju politiku. Ono što ću ja da insistiram je, a to je sljedeća stvar, da mi brinemo o nama. Znači, to... Eto, zato smo Nenad i ja iskomentarisali ceo ovaj prilog i rekli Hrvati, Damoši, nemojte više guzonju da nam palite. Ste normalni, bre. Sram vas bilo. Sram ih bilo. Ajmo samo na trenutak da se vratimo još jednom na neuspešnu konstitutivnu sednicu. Dobro. I da vidimo kako je protekao dijalog između Ćute i Šapića. Šapiće, te mi je sramota što ste pokrali izbore u Beogradu. Dobro, ću taj se pustiti i završim, pa ne stavi prstu. Neću da pustim. Ajde. Završio si ti odavno kod Vučića. Ko zna. Kako vas me nije sramota, bre? Janduro, jedna, kako tebe nije sramota odavno? Da, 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 bilo. Lopovčine, bre. Kradete iz narodnu volju. Ovako. Lepo ste se namontirali. Svaka vama čast. Sram vas bilo. Koja to paljevina nije izdržala Nenade i ovaj... Ćuta? Ne. A, onaj iz... Ko je Ćutu prozivao? A, Bakarec! Bakarec, da. A, dobro, okej. Okay. I onda imala... A, on baš tumba firer, brate. Onda, ja. Da, mora ja se dokazuje, brate. Nikad dosta dokazivanja. A, samo... Ja, to, a sam, čekaj, oni su se slikali i onda nisu ušli. Ja da. Sam... Mi smo da. U tom trenutku kada smo se, jeli, skupili... mi smo skupili kod Skupštine i polako krenuli. Ja sam video, došli su, doći će sigurno. I ja, mi smo stigli tamo prvi. Prvo je stigla Srbija protiv nasilja, pa smo onda stigli mi koji minut kasnije.
I to i mi smo čekali. Bio je tamo Toma Fila, pošto je on čovjek najstariji i predsedavajući. Jeste. Tako da smo mi čekali. Na kraju se nisu pojavili. To znam. Što samim tim pokazuje da je ta vlast ova nelegitimna i da ne može da se formira. Možda je nekorektno što ću te ovo pitati, jer ja nemam odgovor na to pitanje, ali dobro. Zanima me tvoje lično mišljenje. Da li misliš da je na sljedeće izbore u Beogradu treba da izađe cela opozicija zajedno ili treba da se izlazi u više kolona? Evo ni ja nisam pametan. Nema tu da se bude šta pametan. Trenutno traju razgovori. Određeni razgovori postoje, vidjet ćemo šta i kako. Razgovori na... Jedna kolona, bre! Apropo jedne kolone... Postoje razgovori, još uvijek nije ništa definisano. Jedna kolona! Vidjet ćemo šta će da bude. Samo jedna stvar. Aha. Izvini. Da je bilo jedinstvene liste desnice u Beogradu. I da skloniš, anuliraš... A mi smo imali tu neke koji su se predstavljali ljuta opozicija i na kraju šta se desilo? Jasno, biće neki ministri i tako nešto. Teo si nešto apropo toga da traju pregovori za jedno... Tako je, to se razgovara, ali koalicija Nada će da formira korake i odgovorno ćemo da radimo neke stvari i ono sve što budemo izneli, to će se tako i desiti i radit ćemo tako. Trenutno postoje razgovori, vidjet ćemo kako će se završiti. Samo još jedna stvar, ti si rekao da ti sada planiraš malo da i napreduješ, da malo budeš ozbiljniji i tako dalje. Tako je. Ja, nažalost, mislim da nama u ovom trenutku treba više akcija poput ovih ćutinih, jer probali smo, ne ide. Pa šta će dečko bre fini? Ne kažemo, ćuta je taj. Ja ću uvek fin da budem i učitiv i da razgovaram. A kad zatreba, imamo i mi silu. Ja se nadam da neće niko da me izazove na taj način. Štivara, hvala ti puno što si bio naš gost. Puno sreće u predstojećem izbornom ciklusu. Hvala. A koje nadamo se da će najbolje. I koliko ti nismo ni stigli da te pitamo, nemaš nikakve planove za košarku u budućnosti? Pa ja ono što sam rekao, ako me budu sa 40, politika je maraton, nije sprint i ja mislim da sa 40 godina neće da me zovu da igram negde. Ne to, nego ono čisto neko, ma evo, završavaš trenersku školu pa nekih pioniri i kadeti. Obećao sam vašem jednom kolegi da ću njemu prvi put, kad budemo odlučio šta i kako, da će on biti prvi pri koji će to saznati. Tako je, moram da držim svoju reč. Uvek sam stojio iza toga i stojim sad. Nema veze, tu smo. Dragi gledalci, bilo je ovo 291. izdanje podcasta Dobar loš zao pod zaštitom Međunarodnog PEN centra. Vidimo se sledeće srede u isto vreme, na istom mestu, 20 sati, Nova RS i YouTube. Nažalost, završimo emisiju slično onom prvom prilogu koji smo krenuli, ali ne mora nužno da bude da je tužno i da moramo da pustimo suze niz lice kada pogledamo odgovor na pitanje Navaljnog, šta će se desiti ako on bude ubijen i šta ima da poruči ruskom narodu. Razmislite dobro o njegovim rečima, a mi vam zakazujemo novo druženje za 7 dana i zapamtite, ućutati nećemo. Laku noć. И здесь у меня просто очевидная вещь. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить. И нужно использовать эту силу. Не сдаваться. Помнить о том, что мы огромная сила, которая находится под гнетом вот этих вот чуваков. Знать, насколько действительно мы сильны. Все, что нужно для торжества зла, это бездействие добрых людей. Поэтому бездействие. U najavi je pobeda kada uzme majk.
pitanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šoveličaju lovu koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba jer tu je ekipa, oči se dokazuju ko je veći.